Draga deco, danas ćemo da ponovimo šta su to pravougaonik i kvadrat. Pravougaonik je geometrijska figura koja se sastoji od 4 stranice, 4 temena i 4 prava ugla. Kvadrat je takođe geometrijska figura, ali za razliku od pravougaonika, kvadrat ima sve 4 stranice jednake dužine. Takođe ima prave uglove i 4 temena. Trebalo bi da se podsjetimo kako se to obeležavaju stranice, temena i uglovi. Stranice ćemo obeležavati velikim latiničnim štampanim slovima. Evo konkretan primer. Kod pravougaonika ovo bi bila stranica A, B. Zatim stranica B, C. Stranica C, D i stranica D, A. Vi ćete kasnije imati zadatak da sami ovo uradite za kvadrat. Temena obeležavamo takođe velikim štampanim slovima latinice, ali za razliku od stranice obeležavamo ih samo jednim slovom. A, B, teme C i teme D. Uglovi se na različit način obeležavaju u odnosu na stranice i temena. Da vidimo. Ovaj ugao ovde ćemo obeležiti na sledeći način. Prvo ćemo staviti simbol za ugao, zatim D, A, B. D, A, B. Sledeći ugao je ovaj ovde. A, B, C. Ugao A, B, C. Zatim sledeći ugao. B, C, D. Kao što možete da primetite, uvek je u sredini ono slovo kod čijeg temena se nalazi ugao. Dakle, ugao B, C, D. I ostao nam je još jedan ugao, to je ovaj ovde, kod temena D. To je ugao C, D, A. C, D, A. Nadam se da vam je sada malo jasnija ova lekcija i vaš zadatak će biti da za ovaj ovde kvadrat, koji je obeležen slovima M, N, O i P, uradite ovo isto. Srdačan pozdrav, vidimo se u sledećoj lekciji.